Alo, alo šefe, ej, tu sam na Dedinju. Da, kod neke vile Veka. Velika vila Veka na Dedinju, jebote, koliko su pokrali budžet. Ju čoveče, znaš šta sve imaju u vilama? Vidi, Sega ima. Sega, imaju biblioteku privatno, Sega. Ja, ima i puno pića, bog te. Tri kafića pići, ja, Sega kesa. Jo, šta imaju, jo, lišobrana. Para, šta imaju ovdje na Dedinju? Vidi druga vila na Dedinju. Šta je vila, majko mila, na Dedinju? Jo, šta je vila? Ej, ja se šunjam, znaš. Opasna je ta borba sa tajfunima. Opasna. Op, super, konačno uhapšen, drugi tajfun. Uhapšen sam šef, halo, šef je uhapšen drugi tajfuna u Srbiji. Jeste, da. Drugi tajfun u Srbiji. Da, da, da. Ali ovoga puta, sad ove kamere, mi imamo mikročip zbunjavanja. Pa da, bacio sam mikročip zbunjavanja i kamere sve isto sliku prikazuju. Da, sliku govneta. Kako znaš? Pa je to po novom smo dobili iz Rusije. Ma da, evo, uhapšeni šefe, kaži mi, molim ti, šefe, kome se javim. Kaži mi kome se javim. Ej, kome se... Pa da, uhapsio sam ga. Tu je, vezao sam ga za vilu. Evo ga dole kleči. Da, ajde zove mi, daj pošalji mi te... Sad ga jebi okolo. Saj, da. Sad ga jebi okolo, a one kviče aaaaaa. Da. Te, sad ga jebi okolo. Te. Da, dobro, ovo je kapitalac. Kapitalac. Pravi kapital, pravi primjerak. Kapitalac. Ajde šefe. Eto, konačno, posle bugarskih ratova i drugog tajfuna da uhvatimo. Ajde, ćao šefe. Eto, eno ga tamo on skiči. Pošalji mi jednog ovoga, sad ga jebi okolo. Da, nemoj da štetimo bager. Ajde, ćao. Ćao, živeo.